Neville Goddard, Tvoja vera je tvoje blago, drugi deo. 5. poglavlje. Ko sam ja? A vi, šta vi kažete? Ko sam ja? Matej 16/15. Ja sam Gospod, to je moje ime, i slavu svoju neću dati drugom, ni hvalu svoju likovima neznanim. Gle, ja sam Gospod Bog svakog tela. Da li je meni šta teško? Ovo ja jesam u tebi, čitaoče, ova svest, ta svest je Gospod Bog, Bog svakog tela. Ja jesam je onaj koji treba da dođe. Prestani da tražiš drugog. Sve dok verujete u Boga kao nešto van sebe, vi ćete i dalje prenositi moć svog izraza na svoje uverenja, zaboravljajući da ste vi taj začetnik. Moć začeća i stvar začeća su jedno, ali moć začeća veća je od stvari. Isus je otkrio ovu slavnu istinu kada je rekao: ja i moj otac smo jedno, ali je otac veći od mene. Moć koja sebe smatra čovekom veća je od njene koncepcije. Sve njene koncepcije su ograničenja onog koji začinje. Pre nego se Avram rodio, bilo je ja jesam. Pre sveta bilo je ja jesam. Svest prethodi svim manifestacijama i ona je potpora na kojoj počiva svaka manifestacija. Da biste uklonili manifestaciju, sve što se traži od vas, začetnika, je da sklonite vašu pažnju sa koncepcije. Umesto izvan vida, izvan uma, zapravo je izvan uma, izvan vida. Manifestacija će ostati na vidiku sve dok bude uzimala snagu kojom ju je začetnik, ja jesam, prvobitno obdario. Ovo se odnosi na sve tvorevine, od beskrajno malog elektrona do beskrajno velikog univerzuma. Budi miran i znaj da ja jesam Bog. Da, upravo ovo ja jesam je vaša svest o postojanju, koja je jedini Bog. Ja jesam je Gospod Bog svakog tela, svake manifestacije. Ovo prisustvo, vaša neuslovljena svest, ne shvata niti razume ni početak ni kraj, jer ograničenja postoje samo u manifestaciji. Kada shvatite da je ta svest vaše večno ja, znaćete da pre nego se Avram rodio, bilo je ja jesam. Razumite zašto vam je rečeno, idi ti i učini isto. Počnite sada da se poistovećujete sa ovom prisutnošću, sa svojom svešću kao jednom jedinom stvarnošću. Sve manifestacije se projavljuju. Ti kao čovek nemaš drugu stvarnost osim one koja je večno ja jesam koje veruje da jeste. Za koga kažete da sam ja? To nije pitanje koje je postavljeno pre 2000 godina. To je večno pitanje upućeno manifestaciji začeća. Vaše istinsko ja, vaša svest o postojanju vas pita: za koga veruješ da je tvoja svest? Ovaj odgovor možete definisati samo unutar sebe, bez obzira na uticaj drugih. Ja jesam, vaše istinsko ja, ne zanima čovekovo mišljenje. Sav njegov interes leži u vašem uverenju sebe. Šta kažete o ja jesam unutar vas? Možete li se usuditi i reći: ja sam Hristos? Vaš odgovor, to jest vaš stepen razumevanja, odredit će mesto koje ćete zauzeti u životu. Da li kažete ili verujete da ste čovek određene porodice, nacije, rase itd. Da li iskreno verujete u to? Tada će život, vaše istinsko ja, učiniti da se te koncepcije pojave u vašem svetu i vi ćete živeti sa njima kao da su stvarni. Ja sam vrata, ja sam put, ja sam vaskrsnuće i život. Nijedan čovek, manifestacija, ne dolazi k mom ocu osim preko mene. Ja jesam, vaša svest, su jedina vrata kroz koja može proći bilo šta u vaš svet. Prestanite tražiti znakove. Znakovi uvek slede, nikad ne prethode. Ispravite izjavu videti je verovati u verovati je videti. Počnite sada da verujete, ne sa kolebljivim samopouzdanjem koje je zasnovano na varljivim spoljnim dokazima,
već sa nepokolebljivim poverenjem zasnovanim na nepromenljivom zakonu da možete biti ono što želite. I tada ćete otkriti da niste žrtva sudbine, već žrtva vere svoje. Samo kroz jedna vrata, ono što tražite, može ući u pojavni svet. Ja sam vrata. Vaša svesnost su ta vrata, tako da morate postati svesni postojanja i imati ono što želite biti ili želite imati. Svaki drugi način pokušavanja da svoje želje ostvarite vas čini lopovom i pljačkašem. Bilo koji izraz koji se ne osjeća je neprirodan. Pre nego što se bilo šta pojavi, Bog, to jest ja jesam, osjeća se kao ono što je želeo biti i onda se prirodno ta stvar i pojavljuje, vaskrsava i podiže iz ništavila. Ja sam imućan, siromašan, zdrav, bolestan, slobodan, ograničen ili bilo šta drugo su pre svega bili samo utisci koji su se osjećali pre nego što su postali vidljivi izrazi. Vaša svest je vaš objektivizovan svet. Ne gubite vreme pokušavajući promeniti spoljašnjost. Promenite unutrašnjost ili vaš utisak i sve će se promeniti samo po sebi. Kada vam sine ova istina, znaćete da ste pronašli izgubljenu reč ili ključ za sva vrata. Ja jesam, tvoja svest, je izgubljena reč koja se poistovetila po slici onoga čega ste bili svesni da jeste. Ja sam on. Dragi čitaoče, sada te zasenjujem, moj živi hramu, svojim prisustvom pozivam te. Tvoje želje su moje izgovorene reči, moje reči su duh i istina i neće mi se vratiti praznih ruku, već će stići tamo gde su poslate. To nije nešto što treba da se razradi, to je odeća koju ja, tvoje bezoblično i bezlično ja nosim. Eto, ja, odeven u vašoj želji, stojim na vratima, vaša svest, i kucam. Ako čujete moj glas i otvorite mi vrata i prepoznate me kao svog spasitelja, ući ću kod vas i večeraću sa vama i vi ćete sa mnom. To kako će moje reči ispuniti vaše želje nije vaša briga. Moje reči imaju načine koji su vama nepoznati. Njihovi načini su van domašaja spoznaje. Sve što se od vas traži je da verujete. Verujte svojim željama, da one budu odeća koju nosi vaš spasitelj. Vaše uverenje da ste sada ono što želite biti, dokaz je vašeg prihvatanja životnih darova. Otvorili ste vrata svom Gospodu, koji je odeven u vašu želju da uđe u vašu kuću u trenutku uspostavljanja ovog verovanja. Kada se molite, verujte da ste primili i bit će vam. Sve je moguće onom koji veruje. Učinite nemoguće mogućim svojim uverenjem i ono nemoguće drugima otelotvorit će se u vašem svetu. Svaka osoba imala je dokaz o moći vere. Vera koja pokreće planine je vera u sebe. Nema čoveka koji ima veru u Boga, a da pri tome nema poverenja u sebe. Ja i moj otac smo jedno, čovek i njegov Bog su jedno, svest i manifestacija su jedno. I Bog reče, neka bude svod posred vode. Usred svih sumnji i tuđih mišljenja, neka postoji uverenje, čvrstina, uverenje i kada bude tako, vidjet ćete suvu zemlju. Tvoje verovanje će se pojaviti. Nagrada sledi onome koji izdrži do kraja. Uverenje nije uverenje ako se može poljuljati. Vaša želja, ukoliko ne budete verovali, bit će poput oblaka bez kiše. Vaša bezoslovna svest, ili ja jesam, je Devica Marija, koja nikada nije poznala čoveka, a ipak je bez pomoći čoveka začela i rodila je sina. Marija, neuslovljena svest, zaželela je, a onda je postala svesna uslovljenog stanja koje je želela izraziti. I na svima nepoznat način posao je bio završen. Idi i učini isto. Pretpostavite u svesti da ste ono što ste želeli biti i onda ćete i vi isto dati
rođenje vašem spasitelju. Kada se pojavi jak poriv ili jaka želja da verujete da je to izgovorena reč Boga koji traži utelovljenje kroz vas, idi i ne reci nikome o svetoj stvari koju si začeo. Zaključajte svoju tajnu unutar vas i veličajte Gospoda i verujte vašoj želji da dolazi ka vama kao vaš spasitelj. Kada se ovo uverenje toliko čvrsto utvrdi da se osjećate potpuno uvereno u rezultate, tada će se vaša želja i otelotvoriti. Kako će to biti učinjeno, niko ne zna. Ja, vaša želja, imam načine za koje vi ne znate. Moji načini su van domašaja spoznaje. Vaša želja se može uporediti sa semenom, a seme u sebi sadrži svu snagu i plan svog samoizražavanja. Vaša svest je tlo. Ovo seme je uspešno zasađeno samo ako, nakon što ste se izjasnili da jeste i da imate ono što želite, samopouzdano iščekujete rezultate bez ijedne sumnje ili anksiozne misli. Ako budem uzdignut u svesti do prirodnosti svoje želje, automatski ću privući manifestaciju k sebi. Svest su vrata kroz koja se život projavljuje. Biti svestan postojanja ili posjedovanja bilo čega znači biti ili imati ono čega ste svesni da jeste ili da posjedujete. Stoga uzdignite se u svojoj svesti do vaše želje kao stvarne i uvidjet ćete da ona automatski nadilazi samu sebe. Da biste to uradili, morate poreći svoj sadašnji identitet. Neka se on odrekne sebe. Da bi porekli nešto, sve što treba da uradite je da skrenete pažnju sa toga. Da bi otpustili stvar, problem ili ego iz svesti, vi morate obitavati sa Bogom, a Bog je ja jesam. Budi miran i znaj da ja jesam Bog. Verujte, osjetite da ja jesam. Znajte da onaj koji zna je unutar vas, vaša svest o postojanju, Bog. Zatvorite oči i osjetite se bezličnim i bezobličnim, bez ikakve forme i figure. Pristupite ovoj tišini kao da je to nešto najlakše za postići. Ovakav stav će vam osigurati uspeh. Kada sve misli o problemu ili o sebi ispadnu iz svesti zato jer ste sada zaokupljeni i izgubljeni u osjećaju ja jesam, tada započnite da osjećate sebe kao ono što želite da budete. Ja sam onaj koji jeste. Onog trenutka kada dostignete određeni stepen intenziteta, tako da zapravo osjećate da ste novo poimanje, novo osjećanje ili svesnost, onda će se i s vremenom personifikovati u svetu forme, vaša želja. Ova nova percepcija će se isto tako prirodno izraziti kao što sada izražavate svoj sadašnji identitet. Da biste prirodno izrazili osobine svesti, morate boraviti i živeti u toj svesti. Prisvojite ga tako što ćete postati jedno sa njim. Da osjetite intenzivno i onda se sa samopouzdanjem odmorite, znači da se ta stvar pojavi u vašem svetu. Stojim na straži i vidjet ću spasenje Gospodnje. Čvrsto ću stajati na svom osjećanju, uveren da je to zaista tako i vidjet ću kako se moja želja pojavljuje. Čovek ne može primiti ništa osim ako mu je dato s neba. Setite se da je nebo vaša svest, carstvo nebesko je u vama. Zbog toga vam je rečeno da ni jednog čoveka ne zovete ocem, vaša svest je otac svega što jeste. Takođe je rečeno, ne pozdravljajte nikog kraj puta. Nikoga nemojte doživljavati kao autoritet. Zašto biste pitali čoveka za dozvolu kada znate da je ceo vaš svet u najsitnije detalje nastao u vama i da ga održavate kao jedini koncepcijski centar? Ceo vaš svet se može uporediti sa učvršćenim prostorom koji održava verovanja i prihvatanja projektovano bezobličnim i bezličnim prisustvom zvanim ja jesam. Smanjite celinu na njenu iskonsku supstancu i tada ne ostane ništa osim vas, bezdimenzionalno prisustvo, začetnik. Začetnik je odvojen od zakona.
Koncepcije prema ovom zakonu ne mogu se meriti prošlim dostignućima. Bez razmišljanja koncepcija nađe način izražavanja koji je nepoznat čoveku. Uđite unutar potajno i prisvojite novu svest. Osjetite da to jeste i trenutna ograničenja će potpuno nestati, tako lako kao što bi sneg nestao na vrelom letnjem danu. Nećete se setiti ni bivših ograničenja, jer ona nikad nisu ni bila deo vaše nove svesti. Ovo je ponovno rođenje koje je Isus govorio Nikodimu. Morate se ponovo roditi. Nije ništa drugo nego prelazak iz jednog stanja u drugo. Šta god zatražite u moje ime, ja ću vam učiniti. Ovo očigledno ne znači da pitamo rečima, izgovarajući usnama zvukove nekog tamo Boga ili Isusa Hrista, jer vidite, milioni su besplodno tražili na ovaj način i nisu dobili. Osjećati sebe da jeste to nešto, znači tražiti u njegovo ime. Ja jesam je bezimeno prisustvo. Osjećati se bogatim znači tražiti bogatstvo u njegovo ime. Ja jesam je neuslovljeno. Ovo nije ni bogato ni siromašno, nije jako niti je slabo. Drugim rečima, u njemu nema ni Grka ni Jevreja, nije vezano niti je slobodno. Nije ni muško, a ni žensko. Sve ovo navedeno su koncepcije ili ograničenja bezgraničnog, pa samim tim i imena bezimenog. Osjećati se kao bilo šta znači tražiti od bezimenog. Tražite šta god želite u moje ime, prisvajajući prirodnost željene stvari i ja ću vam je dati. 6. poglavlje. Ja sam on. Ukoliko ne poverujete da ja jesam, umrećete u svojim gresima. Jovan 8/24. Sve stvari su od njega postale i bez njega nije ništa nastalo što je nastalo. Ovo teško pada onima koji su naviknuti u sisteme i dogme raznih ortodoksnih religija jer ne mogu ovo prihvatiti. Sve stvari, dobre, loše, ravnodušne, ama baš sve stvari je stvorio Bog. Bog je stvorio čoveka, manifestaciju, po svom liku, po obličju Božijem on ga je stvorio. I vide Bog da je njegovo stvaranje dobro. Šta ćete učiniti sa naizgled ovom anomalijom? Kako će čovek sve stvari povezati sa dobrim kad ono što ga uče negira ovu činjenicu? Ili je razumevanje Boga pogrešno, ili postoji nešto što je krajnje pogrešno u čovekovom učenju. Čistima su sve stvari čiste. Ovo je još jedna zagonetna izjava. Svi dobri ljudi, čisti ljudi, sveti ljudi, najveći su prohibicionisti. Povežite prethodnu izjavu sa ovom. U Isusu Hristu nema osude. I odbit ćete neprirodnu prepreku samoprozvanim sudijama sveta. Takve izjave ništa ne znače samo pravednim sudijama koje slepo menjaju i uništavaju senke. Oni nastavljaju sa čvrstim uverenjem da poboljšavaju svet. Čovek, ne znajući da je njegov svet zapravo njegova individualna oslikana svest, uzalud se trudi da se prilagodi mišljenju drugih, umesto da se prikloni jednom jedinom postojanom mišljenju, naime, sopstvenom sudu o sebi. Kada je Isus otkrio da je njegova svest, ovaj predivan zakon samoupravljanja, izjavio je: a sada se posvećujem da bi i oni mogli biti posvećeni kroz istinu. Znao je da je svest jedina stvarnost, da su objektivizovane stvari bile ništa drugo do različitih stanja svesti. Isus je upozorio svoje učenike da prvo traže carstvo nebesko, ono stanje svesti koje će proizvesti ono što se želi, i sve stvari će im se dati. Takođe je izjavio: ja sam istina. Znao je da je čovekova svest istina ili uzrok svega onoga što je čovek ikada video kao svet. Isus je shvatio da je svet stvoren po slici čoveka. Znao je da čovek vidi da je njegov svet takav kakav je zbog onoga što on jeste. Ukratko, čovekovo poimanje samog sebe,
određuje ono što on vidi u svom svetu. Sve stvari su postale od njega, svesti, i bez njega nije ništa postalo što je postalo. Stvaranje se ocenjuje dobrim i veoma dobrim, jer je savršeno podudaranje te svesti koja ga je proizvela. Biti svestan da si jedno i onda videti, a zatim videti kako izražavaš neku drugu stvar osim one koje si svestan, bilo bi kršenje zakona bivstva. Dakle, ne bi bilo dobro. Zakon bića se nikada ne krši. Čovek uvek vidi sebe da izražava ono čega je svestan da jeste. Bilo to dobro, loše ili ravnodušno, to je ipak savršeno oslikavanje njega kakav jeste. Stoga, dobro je i veoma dobro. Ne samo da je sve stvari stvorio Bog, već su sve stvari potomci Boga. Stvari ili podele su projekcije jednog. Bog, jer je jedan, mora sebi narediti da bude prividni drugi, jer drugoga nema. Apsolut ne može u sebi da sadrži nešto što nije on. Da može, onda to ne bi bilo apsolutno. Naredbe, da bi bile efikasne, moraju biti ja sam onaj koji jesam. I ovo je jedina efikasna naredba. Ja sam Gospod i pored mene nema drugog. Ne možete da zapovedate onim što nije. Kako drugi ne postoje, sebi morate narediti da budete ono što ste želeli biti. Dopustite da razjasnim šta podrazumevam pod efektivnom naredbom. Ne mislim na to da ponavljate poput papagaja izjavu ja sam onaj koji jesam. Takvo isprazno i beskorisno ponavljanje bi bilo glupo i besplodno. Nisu reči te koje čine naredbu efikasnom. Svest je ta koja je čini efikasnom. Kada kažete ja jesam, vi zapravo deklarišete da jeste. Reč koja stoji uz ja jesam je ono što označava ono što biste vi bili, a drugi deo rečenice, onaj koji jeste, predstavlja poklik pobede. Cela ova drama odvija se unutar sebe, bez ikakve upotrebe reči. Budi miran i znaj da jesi. Ova tišina postiže se samo posmatranjem, suzercanjem posmatrača. Ponavljajte tiho, ali osjećajno. Ja jesam, ja jesam. Sve dok ne izgubite svu svest sveta i spoznate sebe kao da jeste. Svesnost, saznanje da jesi, jeste svemogući Bog. Ja jesam. Kada ovo postignete, definišete sebe kao ono što želite biti, tako što ćete se osjećati kao ono što želite. Ja jesam to. Ovo shvatanje da vi jeste ono što želite će izazvati uzbuđenje čitavog vašeg bića. Kada se ovo uverenje utvrdi i kada zaista poverujete da ste ono što ste želeli biti, onda se drugo ja jesam izgovara kao poklič pobede. Ovo Mojsijevo mističko otkrivenje može se posmatrati u 3 različita koraka. Ja jesam, slobodan sam, ja stvarno jesam. Nije važno kakve su pojave oko tebe. Sve su stvari pripremljene za Gospodnji dolazak. Ja sam Gospod koji dolazi je pojavljivanje onoga čega sam svestan. Svi stanovnici zemlje ne mogu sprečiti moj dolazak, niti mogu da dovedu u pitanje moju silu i moju vlast da budem ono što jesam, čega sam svestan da jesam. Ja sam svetlost sveta. Kristališući se u obliku mog poimanja sebe, svest je večna svetlost koja kristališe samo posredstvom vašeg poimanja sebe. Promenite koncepciju sebe i automatski ćete promeniti svet u kojem živite. Ne pokušavajte promeniti ljude, oni su samo glasnici koji vam govore to ko ste. Prevrednujte sebe i oni će potvrditi promenu. Sada ćete shvatiti zašto Isus posvetio sebe umesto drugih, zašto su čistima sve stvari čiste i zašto u Isusu Hristu, probuđenoj svesti, nema osude. Probudite se iz sna osuđenih ljudi i nacija i dokažite princip života.
Zaustavite ne samo svoju osudu od strane drugih, već i osudu od samoga sebe. Čujte otkrovenje prosvetljenih. Znam i uverava me Gospod Isus Hristos da ništa samo po sebi nije nečisto, ali nečist je onaj koji vidi da mu je bilo šta nečisto. I opet govoreći, blago onome koji ne osuđuje sebe za ono šta nađe za dobro. Prestanite se pitati da li ste dostojni ili nedostojni da tvrdite da ste ono što želite. Sve će vas osuđivati samo dok osuđujete sebe. Ne morate ništa da radite, posao je već završen. Princip po kome su sve stvari stvorene i bez kojeg ne postoji ništa što postoji je večan. Vi ste ovaj princip. Vaša svest o postojanju je ovaj večni zakon. Nikada niste izrazili ništa čega niste bili svesni i nikada nećete. Pretpostavite u svesti da ste ono što želite izraziti. Tvrdite dok to ne postane potpuno prirodna manifestacija. Osjetite to i živite u skladu sa tim osjećanjem dok to ne načinite svojom prirodom. Evo jednostavne formule. Skrenite pažnju sa svoje sadašnje koncepcije sebe i usmerite je ka tom vašem idealu, tom idealu koji ste za trenutak ranije mislili da je izvan vašeg dosega. Tvrdite da ste vaš ideal, ne kao nešto što ćete vremenom biti, već kao ono što jeste sada i ovde. Učinite to i vaš sadašnji svet ograničenja će se integrisati kako se vaša nova tvrdnja uzdiže poput feniksa iz pepela. Ne bojte se, niti budite zastrašeni, jer borba nije vaša, već Božija. Ne borite se protiv svog problema. Vaš problem će živeti sve dok ga vi budete bili svesni. Sklonite pažnju sa svog problema i mnoštva razloga zbog kojih ne možete postići svoj ideal i potpuno usmerite pažnju na željenu stvar. Ostavi sve i prati me. Suočeni sa naizgled planinskim preprekama, zatražite svoju slobodu. Svest o slobodi je otac slobode. On ima načine koji su čoveku nespoznajni. Ne treba vi da se borite u ovom boju. Ne bojte se i ne plašite se. I Gospod će biti sa vama. Ja sam Gospod. Ja sam, tvoja svest, je Gospod. Svest da je stvar gotova, da je posao završen, Gospodar je svake situacije. Pažljivo čujte ovo obećanje. Ne treba vi da se borite u ovom boju. Ne bojte se i ne plašite se. I Gospod će biti sa vama. Da, sa vama. Ta posebna svest sa kojom ste poistovećeni je Gospodar sporazuma. On će bez pomoći ikoga uspostaviti dogovorenu stvar na zemlji. Možete li, pored vojske razloga i logike zbog kojih vam se nešto čini nemoguće, možete li tiho sklopiti sporazum sa Gospodom? Možete li sada, kada ste otkrili da je Gospod svest o postojanju, postati svesni da je bitka dobijena? Možete li, bez obzira koliko neprijatelj izgledao blizu i koliko god pretio, možete li nastaviti u svojoj poverljivosti, stojeći mirno, znati da je pobeda vaša? Pa, ako možete, vidjet ćete spasenje Gospodnje. Zapamtite da nagrada sledi onome koji izdrži. Budi miran. Mirovanje je najdublje uverenje da je sve u redu, da je učinjeno. Bez obzira šta se čuje ili vidi, vi ostajete nepomični, svesni da ćete na kraju pobediti. Sve stvari su napravljene takvim sporazumima, a bez ovakvog dogovora nema ničega što je postalo da je postalo. Ja sam onaj koji jesam. U Otkrovenju je zabeleženo da će se pojaviti novo nebo i nova zemlja. Jovanu, pokazanom u ovom viđenju, rečeno je da napiše: gotovo je. Dakle, nebo je vaša svest, a zemlja je njegovo učvršćeno stanje. Prema tome, prihvatite kao što je Jovan prihvatio i neka bude gotovo je. Sve što se traži od vas, koji tražite promenu, je da se uzdignete na nivo onoga što želite.
Ne zadržavajući se na načinu izražavanja, zabeležite da je to učinjeno, tako što ćete osjećati prirodnost toga da već jeste. Na sličan način idite do kraja onoga što tražite, svedočite njegovim srećnim krajem, svesno osjećajući da izražavate i posjedujete ono što ste želeli izraziti i posjedovati. I vi ćete kroz veru, koja je već u stanju kraja, dobiti poverenje rođeno iz ovog znanja. Ovo znanje će vas održati u potrebnom vremenskom intervalu u kome se slika odvija. Ne tražite pomoć od čoveka, već osjetite gotovo je. I verno tvrdeći da ste sada čovek koji ste samo trenutak pre želeli da budete. 7. poglavlje. Neka bude volja tvoja. Ali ne moja volja, nego tvoja da bude. Luka 22/42. Ali ne moja volja, nego tvoja da bude. Ova rezignacija nije jedna od slepih spoznaja ja ne radim ništa. Otac je taj koji vrši posao. Kada čovek hoće, on pokušava da učini i napravi nešto što ne postoji u vremenu i prostoru. Previše često nismo svesni šta zaista radimo. Nesvesno izjavljujemo da nemamo sposobnost i moć izražavanja. Svoju želju zasnivamo na nadi da ćemo u budućnosti steći potrebne mogućnosti i kapacitete. Ja nisam, ali ću biti. Čovek ne shvata da je otac svest koja vrši posao, pa zbog toga što nije svestan, on pokušava da izrazi ono čega nije svestan da jeste. Takve akcije su osuđene na propast i neuspeh. Samo se sadašnjost izražava. Ako nisam svestan da sam ono što tražim, neću ga ni naći. Bog, vaša svest, je suština i punoća svega. Božja volja je priznanje onoga što jeste, a ne onoga što će biti. Umesto da gledate na ovo kao neka bude volja tvoja, gledajte kao volja tvoja je izvršena. Radovi su završeni. Princip po kojem se sve stvari čine vidljivim je večan i nepromenljiv. Što oko ne vidi i uho ne ču i u srce čoveku ne dođe, ugotovi Bog onima koji ga ljube, koji vole zakon, primedba prevodioca. Kad vajar ugleda bezobličnu masu mermera, on unutar nje vidi svoje već napravljeno umetničko delo. Vajar, umesto da napravi svoje remek delo, on ga samo otkriva uklanjanjem delova mermera koji kriju njegovu koncepciju. Isto se odnosi i na vas. U vašoj bezobličnoj svesti leži zakopano sve ono što ćete ikada zamisliti. Prepoznavanje ove istine pretvorit će vas od nekvalifikovanog radnika koji nešto pokušava u velikog majstora koji to uviđa. Vaša tvrdnja da ste sada ono što želite biti će ukloniti veo ljudske tame i savršeno otkriti vašu tvrdnju. Ja jesam to. Božja volja izražena je rečima udovice. Dobro je. Čovekova volja bi bila, bit će dobro. Izjaviti, bit će mi dobro, znači reći bolestan sam. Bog, večno sada, nije izrugan rečima ili ispraznim ponavljanjima. Bog neprestano personifikuje ono što jeste. Isusova rezignacija, onog koji je učinio sebe jednakim sa Bogom, okrenula se od prepoznavanja nedostatka, što ukazuje na budućnost, ja ću biti, ka priznavanju imanja, tvrdeći, ja sam to, učinjeno je, hvala ti oče, nije li predivno? Sada ćete uvideti mudrost u rečima Joila kada kaže, ko je slab neka kaže, junak sam. Knjiga proroka Joila 3/10. Čovek u svojoj slepoći neće poslušati prorokov savet. On će nastaviti da tvrdi kako je slab, siromašan, bedan i svako drugo nepoželjno stanje od kog pokušava da se oslobodi, jer u svom neznanju on će tvrditi da će biti oslobođen ovih stvari, ali tek u budućnosti. Takve misli ga bacaju u ropstvo,
okrećući ga od zakona koji ga jedino može osloboditi. Samo su jedna vrata kroz koja može proći ono što tražite u vaš svet. Ja sam vrata. Kada kažete ja sam, deklarišete se kao prvo lice sadašnjeg vremena. Ne postoji budućnost. Svest su jedina vrata. Ako niste svesni da ste ono što tražite, onda uzalud tražite. Ako nastavite da sudite i nakon pojavljivanja, vi ćete i dalje biti rob svojih čula. Da biste razbili ovu magijašku hipnozu čula, rečeno vam je: idi unutra i zatvori vrata. Vrata čula moraju biti čvrsto zatvorena da bi se vaša tvrdnja mogla ispoštovati. Zatvaranje vrata od vaših čula nije uopšte teško kao što se to u početku čini. To se radi bez i najmanjeg napora. Nemoguće je služiti dva gospodara istovremeno. Gospodar svoje sudbine je onaj koji sebe služi onim čime je svestan da jeste. Ja sam Gospod i gospodar onoga čega sam svestan da jesam. Ne trudim se da dočaram siromaštvo ako sam svestan da sam siromašan. Moj sluga, siromaštvo, je primoran da me prati, mene koji sam svestan da sam siromašan, sve dok sam ja, Gospod, svestan da sam siromašan. Umesto da se borite protiv dokaza svojih čula, tvrdite da ste ono što želite da budete. Kako se pažnja usmerava na ovu tvrdnju, vrata čula se zatvaraju vašem bivšem gospodaru, ono čega ste malo pre bili svesni da jeste. I kako se gubite u osjećaju bivanja, onoga šta sada tvrdite da jeste, vrata čula se još jednom otvaraju, otkrivajući vaš svet kao savršeni izraz onoga čega ste svesni da jeste. Sledimo Isusa koji je shvatio da kao čovek ne može učiniti ništa da promeni svoju sadašnju sliku nedostatka. Zatvorio je vrata svojih čula pred svojim problemom i otišao do svoga Oca kojem su sve stvari moguće. Negirajući dokaze svojih čula za sebe je tvrdio da je sve to što su mu čula samo trenutak pre rekla da je nemoguće. Znajući da svest izražava svoju sličnost na zemlji, on je ostao u zahtevnom stanju svesti sve dok se vrata, njegova čula, nisu otvorila i učvrstila vladavinu Gospodnju. Zapamtite, ja sam gospodar svih. Nikada više ne zloupotrebljavaj čovekovu volju koja tvrdi ja ću biti. Budite odani volji Oca i kao Isus i vi tvrdite ja jesam to. 8. poglavlje. Nijedan drugi Bog. Ja sam prvi i ja sam poslednji i nema Boga osim mene. Isaija 44/6. Ja sam Gospod Bog tvoj, koji te je izveo iz zemlje Misirske, iz doma ropskoga. Nemoj imati bogova drugih do mene. 5. Mojsijeva 5/6,7. Nemoj imati drugih bogova osim mene. Sve dok čovjek bude verovao u moć koja je nezavisna od njega samog, toliko će biti lišen svog bića koje on jeste. Svako verovanje u eksterne moći, osim njega samog, bilo to dobrog ili zlog, postaće kalup klesane slike koje su uzeli da obožavaju. Uverenja u moć lekova, uverenja u moć ishrane, moći novca ili bilo kakve druge spoljašnje osobine su vrednosti ili trgovci koji se moraju odbaciti kako bi se prava moć mogla nepogrešivo manifestovati. Ovo razumevanje izbacuje trgovce iz hrama, a rečeno vam je, vi ste hram Boga živoga. Hram napravljen bez ičije pomoći. Napisano je, moj dom će se od svih naroda zvati domom molitve, a vi od njega napraviste lopovsku jazbinu. Lopovi koji vas pljačkaju su vaša lažna uverenja. Vaše verovanje u neku stvar, a ne sama stvar, vam pomaže. Postoji samo jedna moć, ja jesam on.
Zbog vašeg verovanja u spoljne stvari, vi svoju moć prenosite na tu spoljašnju stvar. Shvatite da vi posjedujete tu moć koju ste greškom dali eksternim stvarima. Biblija upoređuje samouverenog čoveka sa kamilom koja nije mogla da prođe kroz iglene uši. Pomenuto iglino uho bilo je mala kapija u zidovima Jerusalima, koja je bila toliko uska da kamila nije mogla proći kroz nju sve dok se bogataš nije oslobodio mnoštva. Bogataš, to jest onaj opterećen ljudskim shvatanjima, ne može ući u carstvo nebesko sve dok se ne oslobodi tereta mnogo većeg nego kamilinog, koja nije mogla proći kroz ova malena vrata. Čovek se osjeća toliko sigurnim u svoje zakone, mišljenja i verovanja koje je stvorio, toliko puno da im pride autoritet koji oni ne posjeduju. Misleći da ima svo znanje sveta, on i dalje ne uviđa da su sve spoljašnje pojave samo eksternalizovane pojave unutrašnjeg stanja svesti. Kada bude shvatio da je kvalitet svesti taj koji izražava stvari bez ičije pomoći, odbacit će sve lažne vrednosti i uspostaviti jednu jedinu pravu vrednost i moć, svoju svest. Gospod je u svom svetom hramu. Svest prebiva u onome čega je svesna da postoji. Čovek je Gospod i njegov hram. Znajući da se svest objektivizuje, čovek mora oprostiti svim ljudima što su takvi kakvi jesu. On mora shvatiti da svi izražavaju ono za što su svesni da jesu, i to bez ičije pomoći. Petar, prosvetljeni ili disciplinovani čovek, znao je da će promena svesti proizvesti promenu u izrazu. Umesto da se saoseća sa prosjecima, on im reče: srebro i zlato nemam za tebe, ali ono što imam, svest o slobodi, dajem ti. Uzbudite dar unutar sebe. Prestanite da molite i utvrdite da ste sada ono što želite biti. Učinite to i vi ćete skočiti iz osakaćenog sveta u svet slobode, pevajući hvale Gospodu: ja jesam. Daleko je veći onaj koji je u vama nego onaj koji je u svetu. Ovo je vapaj svakog ko spozna da je Bog. Vaše priznanje ove činjenice automatski će očistiti hram, vašu svest, od lopova i trgovaca, vraćajući vam tu vlast nad stvarima koju ste izgubili onog trenutka kada ste zaboravili naredbu: nemoj imati drugog Boga osim mene. 9. poglavlje. Kamen temeljac. Po blagodati Božjoj koja mi je dana, ja, kao premudri neimar, postavih temelj, a drugi zida u visinu. Ali svaki neka gleda kako zida, jer temelja drugog niko ne može postaviti osim onoga koji je postavljen, koji je Isus Hristos. A koliko zida na ovome temelju zlato, srebro, drago kamenje, drva, seno, slamu, svakoga će delo izaći na videlo, jer će dan pokazati, jer će se ognjem otkriti i svako delo pokazat će oganj kao što jest. Korićanima 3/10, 11, 12, 13. Temelj svakog izražavanja je svest. Koliko god se čovek trudio, on ne može pronaći uzrok pojave osim u svojoj svesti bića. Čovek misli da je uzrok bolesti pronašao u klicama, uzrok rata u sukobljenim političkim ideologijama i pohlepi. Sva ta otkrića čoveka svrstana su kao seme suštine i mudrosti, a ove suštine i mudrosti su ništa više do obične gluposti u Božjim očima. Postoji samo jedna moć i ta moć je Bog, svest. Ono ubija, čini živim, ranjava, leči, radi sve stvari, dobre, loše ili ravnodušne. Čovek se kreće u svetu koji nije ništa više niti ništa manje od njegove svesti. Ne znajući to, bori se protiv svojih refleksija, dok u biti on održava u životu svetlost koja projektuje tu refleksiju. Ja jesam, svest je svetlost. Ono za što sam svestan da jesam.
Moje shvatanje sebe poput bogat sam, zdrav sam, slobodan sam, su slike. Svet je ogledalo koje uvećava ono čega sam ja svestan da jesam. Prestanite pokušavati da promenite svet, jer je on samo ogledalo. Čovekov pokušaj da silom promeni svet jednako je besplodan kao razbijanje ogledala u nadi da će promeniti svoje lice. Ostavite ogledalo i promenite lice. Ostavite svet na miru i promenite svoja shvatanja o sebi. Verujte mi, odraz će tada postati iznenađujuće zadovoljavajući. Sloboda ili robovanje, zadovoljstvo ili frustracija mogu se razlikovati samo u promeni stanja svesti. Bez obzira na naš problem, na njegovo trajanje ili veličinu, pažljiva pažnja na ova uputstva će za neverovatno kratko vreme ukloniti čak i sećanje na problem. Postavite sebi ovo pitanje. Kako bih se osjećao da sam slobodan? U trenutak kada iskreno postavite ovo pitanje, stići će vam i odgovor. Nijedan čovek ne može reći drugome osjećaj zadovoljstva usled ispunjenja želje. Svako u sebi mora da iskusi osjećaj radosti i ove automatske promene u svesti. Osjećanje ili uzbuđenje koje se javlja kao odgovor na njegovo samopreispitivanje je stanje svesti oca ili kamen temeljac na kome se gradi svesna promena. Kako će se ovaj osjećaj otelotvoriti, niko ne zna, ali hoće. Otac, svest, ima načine koji su čoveku nepoznati. To je jedan i nepromenljiv zakon. Sve stvari izražavaju svoju prirodu. Kako vi nosite taj osjećaj, on postaje vaša priroda. On može potrajati trenutak ili godinu dana. Sve zavisi od vas, od vašeg stepena uverenja. Dok sumnje nestaju i dok osjećate ja jesam to, vi počinjete da dajete plodove, to jest da izražavate prirodnost tih stvari za koje ste osjećali da jeste. Kada osoba kupi novi par cipela ili novu kapu za koju svi znaju da su nove, on se u početku osjeća neprirodno, sve dok one ne postanu deo njega. Isto se odnosi i na nošenje novih stanja svesti. Kada sebi postavite pitanje kako bih se osjećao da mi je želja u ovom trenutku ostvarena, automatski odgovor koji dobijete dok se ne bude pravilno uslovio vremenom i upotrebom izgledat će uznemirujuće. Period prilagođavanja za ostvarivanje ovog potencijala svesti uporediv je sa tek novom obućom ili odećom za nošenje. Ne znajući da se svest uvek oslikava u uslovima oko vas, vi, poput Lotove žene, vi se stalno osvrćete na svoj problem i bivate hipnotisani prividnom stvarnošću vašeg problema. Poslušajte Isusove reči, spasenje. Ostavi sve i idi za mnom. Neka mrtvi sahranjuju mrtve. Vaš problem vas je možda toliko hipnotisao zbog njegove prirodne stvarnosti i prirodnosti da vam je teško nositi novi osjećaj ili svest svog spasitelja. Morate uzeti za sebe ovu odeću kako bi postigli rezultate. Kamen, svest, koji su graditelji odbacili, je glavni kamen temeljac. Ne postoji ni jedan drugi temelj koji čovek ikada može postaviti. 10. poglavlje. Njemu koji ima. Gledajte dakle kako slušate, jer ko ima daće mu se, a ko nema uzet će se od njega i ono što misli da ima. Luka 8/18. Biblija, najveća psihološka knjiga ikada napisana, upozorava čoveka da bude svestan onoga što čuje. Zatim sledi upozorenje, onome ko ima daće mu se, a onome ko nema uzet će mu se i ono što ima. Iako mnogi na ovu izreku gledaju kao na najokrutniju i najnepravedniju rečenicu koja se pripisuje Isusu, ona je zapravo najpravedniji i najmilosrdniji zakon, zasnovan na nepromenljivom principu izražavanja.
Čovekovo nepoznavanje primene zakona ne opravdava niti spašava čoveka od rezultata. Zakon je bezličan i zbog toga ne poštuje nikoga. Čovjek je upozoren da bude selektivan u onome što čuje i što prihvata kao istinito. Sve što čovjek prihvati kao istinu ostavlja utisak na njegovu svest i mora se vremenom pokazati kao dokaz ili opovrgavanje. Perceptivni sluh je savršen medijum kroz koji čovjek registruje utiske. Čovjek mora postati disciplinovan da čuje samo ono što želi čuti, bez obzira na glasine ili dokaze njegovih čula koje mu sugerišu suprotno. Kako čovjek počne uslovljavati svoj unutrašnji sluh, on će reagovati samo na ono što je želeo čuti. Ovaj zakon nikad ne podbacuje. Potpuno uslovljen, čovjek postaje nesposoban da čuje bilo šta drugo osim onoga što doprinosi njegovoj želji. Kao što ste uvideli, Bog je ta bezuslovna svest koja vam daje sve ono čega ste svesni da jeste. Biti svestan postojanja da imate nešto znači stvarno to imati čega ste svesni. Na ovom nepromenljivom principu sve počiva. Nemoguće je da bilo šta bude drugačije od onoga čega je svesno da jeste. Onome koji ima, onaj što je svestan nečega, daće mu se. Dobar, loš ili ravnodušan nije važno. Čoveku se stostruko umnožava onoga čega je svestan da jeste. U skladu sa ovim nepromenljivim zakonom, onome koji nema, njemu će se oduzeti i dodati onome koji ima. Bogati postaju bogatiji, a siromašni postaju sve siromašniji. Možete samo uvećavati ono čega ste svesni da jeste. Sve stvari teže toj svesti sa kojom su usklađene. Takođe, sve stvari se odvijaju od svesti sa kojom nisu usklađene. Uzmite i podelite svo bogatstvo sveta podjednako ljudima i za veoma kratko vreme vidjet ćete kako će se novac vratiti odakle je i došao. Bogatstvo će naći svoj put nazad, u džepove onih kojima je uzeto. Umesto da pridružite sebe ovom horu koji peva i jauče kako nema i koji insistiraju na uništavanju onih koji jesu, umesto toga prepoznajte i primenite na sebi nepromenljivi zakon izražavanja i svesno definišite sebe kao ono što želite. Kada jednom definišete svoju svesnu tvrdnju, nastavite hodati u veri sve dok ne primite nagradu. Kao što posle dana sledi noć, tako će i vaša utvrđena stvar o svesti slediti svojom manifestacijom. Dakle, ono što je za ortodoksni svet okrutan i nepravedan zakon, to je za prosvetljene jedna od najmilostivijih i najpravednijih izjava istine. Nisam došao da uništim, već da ispunim. Ništa zapravo nije uništeno. Svako naizgled uništenje je rezultat promene u svesti. Svest uvek izražava stanje u kom prebiva. Stanje od kojeg je svest odvojena onima koji ne poznaju zakon deluje krajnje destruktivno. Međutim, ovo je samo priprema za novo stanje svesti. Tvrdite da ste ono što želite biti. Ništa nije uništeno, sve je ispunjeno. Onome ko ima, daće mu se.